Srećan dan, srećan rad. Danas je otvaranje Leon Fooda i to prodavnice ili pekare broj 2. Mi se nalazimo na licu mesta, atmosfera je prilično vesela i razdragana, ima puno poklona, popusta. Sa mnom je Miroslav Đorđević ispred Leon Fooda. Miroslav, je zdravo. Zdravo, zdravo. Srećan dan. Hvala vama. Boga mi dosta ljudi i pre 8 sati, kako mi je koleginica ispred rekla. Jeste, naše veliko zadovoljstvo. Danas je otvoren još jedan objekat u našem sastavu, konkretno pekara Leon Food, koja se nalazi u ulici Bore Stankovića 20. Rekao si mi juče kad si gostovao u prepodnevnom programu da će biti dosta i poklona i popusta. Tako to. Ne samo danas. I danas i uvek, znači to je nešto po čemu se prepoznajemo, znači što se tiče današnjeg dana, svaki kupac u svaki račun dobije pitu frulicu gratis, to je 2 pite frulice gratis. Kupovinom bilo koje pitije ili bureka dobije se Milhouse jogurt gratis. Na poklon svaki 100. kupac dobije vaučer od 1000 dinara, svaki 500. vaučer od 5000 dinara, veliki broj promocija, degustacija tokom celog dana. Biće tu puno akcija koje će da budu, znači, svakog dana, svakog meseca, znači to ćemo sve da najavimo blagovremeno. Pozivamo sve ljude da dođu, da uživu u našim proizvodima, što kažu stari znanci na novoj adresi. Jutro, kako ste? Evo, dobro, kad je ovo nova radnja, nova... Jeste ovdje u Komšilu? A dobro blizu ovdje? Bliže nego centru. Nego u Beogradskoj. Šta ste kupili danas? 2 pice, hleb. I gratis limunade. To je gratis. Evo, došli ste u novu prodavnicu Leon Fooda. Jeste. Jeste ovdje iz Komšiluka? Ne, ja sam čak sa Dedinja gore. A vi ste? Kako se zovete? Radomirka Filipović. I šta ste danas kupili ovdje? Danas sam kupila pitu sa sirom. Jel vam se sviđa ponuda? Jeste. Ponuda je fantastična i raznovrsna. Njihove proizvodi su stvarno dobri. I zatvorit će mnoge u okolini. Konkurencija je zdrava? Konkurencija normalna. A i vidi se. Da, svako ima pravo izbora. Svako ima pravo izbora, da, i bit će. Mislim da je ovo pravi pogodak.